Ne znam šta je ovo. Da li je dan, da li je noć, je pevljiva. Isto mu ga dođe. Onda mu reku, kao da je neka druga reka. Voda teče, kuda stoji. Šta je ovo? Tamo neki brod u daljini. Ceo sija, ko da gori? Sine, vidiš li me sad? Starka, mamo, ti li si? Ja sam sine. Šta hoćeš? Ostavi me na miru. Čeri, sine. Nisi mi živa dala mir, ne daš ni mrtva. Nisam mrtva. Zar se ti nisi udavila u bunar? Nisam. I jesam. Tri noći s dušu sam se rastajala, dok ne postalo ovo što sam sad. Vampirak ne kršteni. Biš bre! Zeri, sine, pa nemoj se pripojavaš, ja sam ti majka. Dođi, dođi, dođi. Ladna ljudska krv ne valja ići za vampirsku probavu. Jedino valja kad neki sveže lipše, dok mu krv još topla. Zato, dok trepneš mogu konju krv da popijem. O šta pričaš? A nije ti bilo čudno što ti za dve noći bik i dve ovce otišle, a? Reče veterinar da je neka zarazna bolest. Zarazna bolest mojega. Ja sam im krv noć upila dok spavaju. Svu maru ću da ti morim dok je ne umorim, sve dok me ne osvetiš. Čekaj, stani! Kome da se osvetim? Kako da se osvetim? Kad ni ja nisam živ. Kako nisi živ? Lepo, nisam. Umro sam. Kad? Pa ima... Ima je delja dana, ako ne i više. Više, sigurno. Pa kako? Ne mogu tačno da se setim. Onemoćao sam. Ali nije toga. U snu me uguši. Zlotvorka. Velika! I tebe, i mene je u bunar gurnula. Gurnula te? Kuku crni, moj Jerry! Sve komarce dozivam. Duvaj, sine, veliku zapljunite, krv joj pinite, život joj skinite, duvaj tri podruže. Veliku zapljunite, krv joj pinite, život joj skinite! Nije posao nego s tebe. A bre, stvarno ti kažem loše. Video, televizor, nešto malo bele tehnike da narušim. Ništa bre, ništa!
Koliko da se pokrpimo? Drugačije sam čuo. E pa to, ko ti je rekao da je drugačije da vatiš za gušu? Kog će ja vatim za gušu, to je moja stvar. E nemoj ja da vatim za gušu, dole noge. Dojavljivački nije za ništa. Zbog tvoju lošu dojavu već treći put čokiramo. Morat će čokirati vi kod mene u opštinski, tuto kompletno pa na kamaru. Nisi na tu čorku, nego na čorak, kad opališ u prazno već da pukne. Morat će da budu k vama pune gaće kad vam odrežem 10 godina po guzicu. Ja, nemoj mnogo da lažiš, brando. Ću ti kad ne ujedam. Ti znaš za šta možda me ujedeš. Da ću ti pojedem sa sve čube. Da ti ne bude nago, da se ne zagrti. Neće, neće. Da ti ne zapadne neka dlaka za dušnik, pa šta ću neće. Da... Mamo, daj da ga pustim kroz šakir. Će crči ko crčak na plotu. Dosta bre, sej dole ću ti, dam ja. Lebac li ti malečki, ti će me propuštaš kroz šakir. Nismo nas dva koze napasali. Jedi govno. Kome, mamo? Polako bre, brando! Nisu ti deca kriva što imaš slabi živić. Od suvu ranu skroz će poživčaniš. Slušaj me, velika, dobro me slušaj. Nije Brando pao s kruške. Ja dobro znam šta je bilo i koliko. Dva turistička broda i sad najbogatije domaćinstvo u Kovilovu. I ništa. E pa ne možeš tako. Ako hoćeš da radimo kao dosta što smo radili, onda imaju mi date pola od svega. Ja znam da je bilo puno divizije i to dosta. Stvarno, pa koliko? A najmanje je 20-30 hiljada. Čega? Kila? Era! Nisu Brabanci ovdje, era! Jo, mrbre lažove Lopovski! Pa samo Cucurikovići su prijavili 18 hiljade. Plus dva broda, jedan austrijski, jedan ruski, sve ukupno tu 5-6 hiljade, ono, aj 35-6, aha. Ajde da reci priglasim 50 hiljade, date pa da završim. Ti si pri Brandu, udaraj smo pro čarapu. A ti Cucurikovići sad možda pričaju šta hoće. Vajda mi najbolje znamo šta je bilo i koliko je bilo. Hoću ti molice me, ili on zapisnik u šanicu, znaš? E, baš da ti ne donesem pa da me zajedeš. Pa sad kad vladaju svaku sitnicu, samo gledaju što pošalju kući. Jao, ceo Dunav nema što se ne. Toliko si flekav od glave do pet. Neću bre da imam ni jednu mrlju. E, imaš odjeti ko hoćeš. Ej, nemoj da me vučiš za nos. Imam ja za sve adute, za sve vas. I za svaku ponosu. Mamu, da ga pipnem, neće ga boli, totalno mi ste sveće. Dosta bre, sedi, dole ću ti da ga i lokalnu i totalnu. Jo, kad to ženi. Kad te prišrape oni karapanđini se lapave će vidiš. Ovoliki. Ovoliki dosije imam za tebe. Ako te aktiviram, ne gine ti apsi to na duže. Samo ti preti. Viš koliki Dunav. Pa? Pa će popiješ svu vodu iz Dunava. Pa nemoj popiješ ti po pički, znaš? Brando! Pazi kako se izražavaš pred decom. Nije ti ovo javna kuća, znaš? Onda ima da paziš na rečnik. Koja bre deca? Ovo deca! Nabili po 35-60 godina u guzicu deca. Ono i ljudi ne mogu da budu. A i deca ne mogu da budu, pa da ga jebem. Nego, ej, daj mi pola od svega, pa nisam. Ču ti dam kad ima. Sad nema. Nema. Ako ima ti uzmi sam, jel ti brani neko? Slušaj, kad se deci put dođem, ima da date sve inače. Šta inače? Ej, mnogo si mi bre malečak, nemam ni na zub da te stavim. Dosta bre, dosta! Glava me zabola od vas. I ove krvopije bre, možda samo na meni idu. I zimima da počnu da nas jedu. Od tebe ne ujedam. Nam je kapu skrila. E, moja starka. Isto, sine! Ja sam vas razmišljao, a šta ako si se bacila u Dunu? A eto, mučilo me to. Šta ako te na udicu izvuče? I u mrežu upadneš? I šta da te neki kapitalac probuta, pa da te ja iz njega izvadim kad počnem da ga čistim? Sredni džeri, pa nema toliko jalu Dunava. He, joki, nema. Samo bio 120 kila su mala dece za one od 200 i više, a takvima niko ništa ne može. Ne. Za takve nema neki drugi prirodni zlotvor. Zato za nas ima jedan veliki zlotvor, jo, sine. Ću dočekam svojih 5 minuta krvi da je se napijem za sve. Smrsila nam ko? Jeste, sine. Niku dao. Gledamo mi sad kako ćemo njoj. Pa Cović je pošalju u grob na brzinu. O, babi mi unuti ne mola, tako da izdobeš, to je sve zbog nje. Pa ti si nije dirala. Birala
sam ti je po lepoti. O, pa dobro si mi izabrala da se prevrnem u grob. Pa ti si gotov, pa se sad prevrći kad nisi znao se paziš. Nego me za bojama ide bojiš u stravata. Mora da dokamo veliki pre nego što nam seme zatra iz gumicu obriše. Pa nema šta da se brineš za njih. To su velikini ljubimci. Voli ona njih. Odgajila je ko svoje rođene. Tu ne možeš ništa da je prigovoriš. Ja. Pa ti ništa ne znaš. Pa kad si bio kući pa da znaš što se ja čudim? Pa dobro, ako baš popritreba, evo, moj veliki prijatelj Brando, čem se nađe, samo da mu... Brando! Samo da mu dojavim nekako. Mamo, kako se dojavljuje kad si mrtav? Kom da dojaviš? Ovom inspektoru, ovom zlotvoru, ovom rugobijoj? Pa nisam na kamaru uvatila pre godinu dana! Aj, ne veruj. Što mi ne veruj? Pa da si bio kući, vidio bi i sam. Šta? Brande, veliko si uvatila na kamar. Ja. Opet, to će da nas zavadiš. Ja ima da zavađam žive i mrtve, pričam ti šta sam svojim očima videla. Znači, Brando tako? U sranko inspektorski. Ti, mamicu ti tvoju. Umislio si da si zbog policiju neka krupna zverka, a? Zakecuješ tuđe kvotke kako ti se popredigne alatka? Mamo! Mamo! Mora mi pomogneš da mu se osvetim. Mamo! Pogled, opet ti neko istupe. A nema nedelju dana kako sam još prije. Nema ga više moj drugar. Moj Jerry. Brando, tvoj deo ne može da bude koji naš. Što se ti sam ne baviš kriminalom? Koji ćemo ti mi? Kako koji ste mi vi? Ko će sad da misli na vas kad Jerrya nema? Nemoj tako. Pa ti kad znaš ko ima, šta ima, gde ima, koliko ima, ti si, brate, sam uzmi. Mi smo i sa naftu dobro radili, tako ne Bože? Tako. Če radimo i dalje. Sve dok mogu to da pravdam kao pogranični kriminal, imam se rad. A posle, put kojim ili moj? Kakav bre pogranični kriminal? Zavole ih tamo da li je banda domaća ili rumunska. Niko kurcem ne mrda u policiju, ko i u celu državu, tako ne Bože? Tako bre! Kaj pričaš tako? No idi tako s mene, nisam ja ovaj pao s kruške, znaš? Ne možeš glava da ti zglajzne časkom kod tikva, pljasa u zemlju. Uuuu. Če vidiš? Oću. Če neće? Ja ću oću. Ma nemoj. Ma moj. Dosta bre. Dosta bre, glava me zavola od vas. Lamozak mi puca od vas. Ne može viš tako. Ne može. Čekao sam nas ko ljude ovde za džabe. Hoću za džabe da štitim od policije. Razumeš? Ima da mi date to, inače ima svašta da bude. Če ti damo drugi put, aj sad da si ideš. Ajde. Kad sledeći put dođem. Ako nema pare, ima vas da nema. Mamicu, Brandovsku, iza leđa mi je baba po kući. Ja, za to me i gurnula u bunar, da ne te kažem kod tebe da sam ju uvatila s njega. Ja, pa ti kuću zapali. I sad šta? Nisi se pošteno ni oladio, a njoj mešalica radili radi, zidali zida! Koju kuću? Koju kuću? Pa najveću kuću u Tekiju pravi! More velika će ti presedne jebanje! Samo da ti 2-3 puta zakucam na pete! Če jedemo salatu sa čorbom, jel? Kad će bre nešto konkretno da bude u ovu kuću? Nema, dok je nama bilo starke, bilo sve, a sad... Bilo pa prošlo. Jeli, a šta si ti uvatio za suknje ove velike, a? Jel viš da šuruje nešto s Branda, bre? Nemo da mi sereš protiv velike. Neko opet i sekao jedan bagar noćas. I na šta ću uraditi? Ima da se posadim lepo u šumu i da ga čekam. Pa kad ga vidim da sečem mlado drvo, ima ja lepo njega da isečem. Ma,
ću vas pitati kad vam sve poseču i pokradu, gde su vam voćke, bre, gde su vam njive, bre, ej, bre. Ako ti je do njive, leti ih tamo pa ih obračuj, ako će budeš seljak. Bojane, Žika drda, svaki put kad ove, otkine po jednu brazdu od našeg rana. Lepo uzme, podkopava onako pod među lepo, pa onda kad kiša natopi zemlju, ono se pređe u njegovu. I tako lepo, brazda po brazda, brazda po brazda, brazda po brazda, pa otkinu nam i jebeli ga li jedno, ali i pobre. Ma šta se ja sekiram i živciram kad vas zabole Stojko, bre, e, bre. Kako može onog Branda da trpiš onako? Ljudima radiš, ne za kompjuktorima. Koji će na moj, možda radim i bez njega. Vlast je vlast. Serem se u vlast. Moraš da imaš svog čoveka svuda i na svaku mesta. A njega ćemo lakiti. Samo ako moramo. Kvrč, ili gotovo? Ja li mogu ja da ga ubijem, molim ti. Ću ga ubijem i bemem u mamicu kondursku zoni repovi. Ti ćeš, jo, molim da. E, mamin penzioner. Opa! Na njega će prepišemo Džerijevu penziju. Evo, sve na njega. Evo, ti si sposoban. A on vidi ga kad kaže. I on ti Džeri, psihički i fizički. A taj kakav je bio? Sve mu bilo malo. Kroz one njegove šake kolopate samo prolazilo. Pa to nisu onda lopate, koliko se ja razumem, nego vile valjda, ja? Ti će mi kažeš, mamu, ti paškavu, pogled se kakav si. E, mamo, znaš li gledi jedna nešta? Ja, ma. Ja, da se da kada na to ne znaš. Ču ga ženi. Ali nema devojka. Devojka od zlata, on od zlata. Stane pored njega vise kako njegovo zlato lepše sija. Pa dobro bre, mamo, pa šta ćemo onda devojka, pa evo ogledalo, pa nek se ogleda, pa on šareni bre, pa to... Ti će mi kažeš, mamo, ti paško gledeno! Da, da nećeš ti da mi zabraniš, ili pevac! To je dovatim ću ti nabijem, to se kirču dupe, znaš? Da, ovo, pa on šareni! Nemoj se bijete bre, čekaj bre! Kad ga ženi, ima se smiri ko kvapka na jajca, jo! Ovo, isi ću vam nađem devojke! Najveću svadbu ima da napravim u tekiju, vidim sa mazom. Ima to da robijam životem i mog ti kažem ne boš sam. Da nećeš ti da mi zabraniš, a? Jeli, kurso pevač, šta je? Kao ćeš? Idi da izbaciš gurići iz čavac možda za trebalo. Daj mi prvo da jedem nešto, ne mogu, hoću da skapam od glavi. Ideš posle kad se vratiš, idi sad. Nema čovek ni da jede u ovu kuću, a nema ništa. Idi izbaci gurići. A ovaj tvoj lepota ne može ni prst da pomeri, jel? Da se ne uprlja slučajno. Ti će mi kažeš pacove jedan. Ko mi kaže? Pacov broj dva! Mamo! Opet mi rekao Palušare, niću ga ubije, majke mi stano me nervira! Nemoj da mi se, da ga jedem, no pusti ga, bre, nemoj da mi se. Da nam ova sotona ne pobije decu! Paco? Nemoj tako da ih zoveš, glavu ću ti razbijem! Ma neći. Nije, pa voli ona njih. Jedna dočekala meni da iskopa temelj pa da zapali staru kuću, ali se malo zajebala. Kuća se vodi na pacove. Za tome i straza njih, da i ne ucmeka zbog nasledstva. Jo, nešto moramo da uradimo. Decu i unuke da sačuvamo. Pa, kako ću kad sam mrtav? Ali ti možeš da popiješ krv veliki. Možeš, možeš. Pa samo da joj prdneš ta zubala, ima da se usene od strana. Oj, mamo, mamo, pretvori me u vampirka onog mrsomuda od Branda da popijem na eks. Ti rekla su to babske priče. Vampire ljudima ništa ne mogu, pa to ti je. Ali možeš da ju daviš. Možeš krv da joj popiješ ko kafu iz dva srka. Samo talog da joj ostane. Mogu da probam da je glocnem. Ali kako će ovako pogledaj me? Skroziram se skroz, ko na rengen da sam priključena. Građevinski materijal ima da je rastorimo skroz. Što je stvari po kuću da ispremeš? Ja, majko! U kapu da je si
se ispredimo. No, ne boj se, ne boj se, sine. Nisme, bočke da manišemo skroz. Odluče mi, ništa da nam stane. Jo, ne boj se, ne boj se, sine. To mora zemlju tres u Rumuniju da je. Nije, bre, ne boj se, nije ništa. Nema, gotovo, prošlo. E, stvarno, ti mi treba da nađem neku devojku. Vreme ti je, a? Pa može. Al, samo ako je devizna. Pa to hoćeš, a? U inostranstvo pod suknju da se sakriješ, a? Ceo život uči mi, ne mogu te naučiti da sam nam to najveći dušman. Otišli u tuđe zemlje da rada, za našeg zabave Stojko. Strancima robuju, ovde mi glume gospodu. I to ćeš da budeš, a? Za takvo ćeš da pođeš, a? Samo malo. Nigde nisam mrno isteći. Nigde nisi mar. A Klado? Pa Negotin? Dobra, brza, Rtkovo, Korbovo, Ljubičevac, Rastenovac, Globočica, Grzova, Juga, Prahova, Milanova, Golubac, Podvrška, Manastirica, Golubinje, Mosna, Šipikovo! Ne moraš, to je sve blizu. Pa ja nikad nisam bio u Šipikovo. Nije ovo, dila sam te bio ti mali. Pa se ne sećam ništa. Tamo hoćeš, daleko hoćeš. Pa samo malo, mamo. Niko ko se vratio, nije se vratio bez pare. Svi kažu da se pare s lopate zgrču. Hoćeš da čistiš klozete usranim švabama? Mora to da radimo. Možda radimo isto što i ovde. Pa što, ovde malo posle imamo, a? Da vidim. Voleo bi da vidim Ajfelovu kulu, na primjer. Yes. Gvožđurije. Običan železnički most samo u vis. Vidiš pa kuda nisi vidio, nego šta se gleda, bro. Ovde imaš šta se gleda. Ova lepota. Ova klisura, pogledaj, bo. Ti si sve to videla, pa ti sad lako dogovoriš. Videla sam, bolje da nisi. Budimo žari da živimo u Pariz. Blago te. I misliš tamo ima šta se vidi, a? Još što su ružni ti Francuzi, što su ružni, što su prosti i glupi. A Nemci, koliko su Nemci glupi i prosti, još mnogo kulturniji od Italijana. Italijani, to je stoka za sve. Oni uopšte ne znaju da voze. A šta voze? A jedu žabi i komarci, zamisli, ne zove ih žabe žabari. Oni mački uopšte nemaju, znaš? Što? Sve ih pojedu. Gde ima šta se gledalo, oni ne dolaze, a znaš što? Nemam pojma. Zato što su cicije, a? Maheri su to, belosvetski, lopovski. Neće oni ovde da dođu da ostave pare, nego ti ideš tamo da plaćaš stan, hranu, a pre toga vizu da im platiš. I sad ti tamo hoćeš da ideš. Za srce. Dobro, bre, pa ne boj da plaćeš, neću da ide na neki Pariz, žalim ti sve. Od, da se izluptiram. Nemoj mi se spetljavaš nekom gastarbaterskom kopilankom da te ja ne raspetljavam. Evo ti nađi neku našinku, poštenu patriotku. Gde preko? Preko reke. U Rumuniji? Jok u Rumuniji,
turisti? E, Zine, nije to taj brod, ovo je brod koji prevozi izgubljene duše. Ti si lutač, duša koja luta, zato si ovdje. Još malo pa ćeš s mojima, da se smiriš na brod. A ti? E, probala sam ja da uđem na taj brod, ali me primetili i muzika stala. Nekaj bih prestala da piješ krv stopke, mogla bi da krenješ sam. E, samo prvo, da vidim kako velika skapa, a? E, ovo ću ja to da vidim. E, taj film nema da gledaš. Ima, eksportujem pravo na lađu. Na brod živiš. Neću na brod, dok ne vidim kako velika zajedno s ono kopile pandursko ne odapinje papke, ne ide, ne ide. Živote, to svako ti nam ne ujeme. Ne ide na taj brod. I tačka. Dobro, bre, nećeš! Puči mi glava od tebe! Jao, mamo, uvam tirka da me preobrneš i gotovo. Dobro, oću, oću. A ti, sine, misliš da to bilo ovo lepo? Pa nije, sine, da je koliko lepo pogledaj. Na cijelo selo mrtvaci bilo bi više vampiri nego ti mrtvaci. A ovako, na cijelo selo mrtvi ako dođe po jedan vampirak nekršteni, to je mnogo, sine. Mamo! Dobro, bre! Dobro, oću! Da ne kažeš posle kako ti nisam ni za šta! Pa, ljudi moji, pa nema ništa gore nego kad je rođena deca razvlače po usta! Lađe.
Ja silađe. Najgore pa. Nikad pacovi nisu bili silađe, znaš? Čekaj, a velika vam zar nije majka? Ti mi slušaš, kada ti je majka? Da nećeš veliku da me zavađaš. Možda nećeš kao ti. Nemoj da mi igraš te ženske igre, znaš? Da je nama velika vukla konci dok je Jerry bio živ, ko zna gde bi do sad stigli? Kad smo ga spustili u zemlju, kuća ko sama da se zida. Ti me voli Jerry-a? Nas je velika podigla. Jerry ceo život proveo na pecini. Jerry bio dobar čovjek. Smo ribu iz Dunava tegli u peca. Sve pare spisko na motori, na čamci, na mreže. I njega im žali. Što da ga žalim? Što kaže velika, umro najlepše što može se umre. Usnuko, zakljeno, ništa nije osetio. Velika, i to ne žalim. On si laje crninu nedelju dana. Nema si kad, mora kuća da se pravi. Viš da nema gde da se sklonimo. Hvala Bogu, te ovo vreme tišlo kurac. Kraj oktobra ni kap nije pala. Kuće na Džerija da misli se. A, tako, zida nova kuće. Pa za nas? Za pacova, za veliku, za mene. A ko si izgori stara kuća tak brzo? I ko si izgori stara kuća, blato i slama? To si gori ko ludo. Sam Dunav da smo ispumpali da njih ne bi uspjeli da spasimo toliko to brzo ti što. Nije. A kad će me voliš? De? U Parizu. Obećam. Ništa ja nisam običao. Čega ti taj štimba toliki, a? Koji štimba? Daj tu. Da prestaneš da se debljaš. Če kaže veliki da te proda, znaš? Ne znam, ako da jede puno hrane što se. I da počistiš ovo ovde. Vidi na što liči, ko svinje da žive, ne ljudi. Šta će kažu naši poslovni partneri? Oda malo da odspavam. Ko je uniforma?
tvoja policajska. Vi stvarno nema uniformu. Gdje mi je uniforma? Pa ne znam. To mi tebe pitamo. Ne znam, ne sećam se. Mora da mi je žena oprala. Šta sam ti rekla, Kosti? Samo se još nije oladio. Ladan ko bujni jezik. Kad bude ladan ko špricer, onda će da zna ide i šta je. Da kažeš? Kako si? Šta? Pitamo te, kako si? Ne znam šta da vam kažem, nekako se osjećam ni tamo, ni ovamo. Više ovamo nego tamo. Ej, a gde sam ja ovo? Ovde su samo duše umrlih. I ja. Od vampirske sorte. Nećete koga zubo. Man ga plašiš, nemaš druga posla. Če da bre, to nema mi se mago piše što skupem sa češće da te ne smrbi. Ljudi, odakle ste vi? A iz Tekije. Iz Tekije? A kako vas onda ja ne znam, a? Imam repodatke za svakog u Tekiju sa sve fotografije. Vaše face meni su poznate uopšte. Ja sam Jerry. A ovo je moja majka, Stark. Sjeća se kad smo prijavili da je nestala. Zajedno smo išli sa moj čamac 10 puta gore dole po Dunav da je tražimo. Sa baterijsku. Ne sjećaš se? Jerry? Jerry! Jerry, bre, pa pogledaj ga, bre, ti naš ti izgledaš mlađe sad. E, hvala. Jerry! Je li ovo stvarno tvoja Starka, a? Jasno! Ona, ona! Da, pa gdje je bila? Upunar! Ne, upunar! Upunar, a? Ej, ja bi ću se davim u Dunavu i sebe nekao! Pa šta ću tamo, a? Oh, man se zajebavaš, evo kad si tu! Da ti prijavimo još dva ubistva, oba počinjena od istu dotičnu osobu. Sine, ovo ne može ništa više. Ako, mamo, ako kad je tu, nek radi svoj posao i onako im za jednu godinu računaju tri, ne rade ić ništa. Da, da, da. A mandana dok radiš ne rad. Ovde srela ima da rešiš sve nerešene slučaje, ima dokazi koliko hoćeš. Da, velika je Starku gurnula u bunar, a mene udarila sa jastuk. Sa jastuk me udarila, evo kako se ladim, ima već nedelja dana. Jeli želi? Ali imaš ti neke svedoke za te tvoje tvrdnje, a? Pa, nismo ti glavni svedoci. Yes. Mi, ako se više ni mrtvom čoveku ne veruje, onda smo ga stvarno najebali. Jeli? Mrtava? A kako ja znam da si mrtava? Pa nema senku. A nemaš joj ti. O, mamo, pa sve mora odmah da kažeš. Ne možda pustiš da se čovjek malo aklimatizuje. Daj, ima sjako nima učinja, to moja što mu je. Pa šta mi je? Jerry, sine, gdje mu ti kaži, ti to umeš lepše? Pa, malo si mrtav. A vidim ja nešto čudno. Idem kroz kuću, vre, niki me ne vidi. Žena plače, ja mislim sve to sanjam. Ma ja sam opao neku bolju. Dunav! U Dunav sam upao, pa da! Priputali braća Rusi i to je bilo kako smo operisali na taj ruski brod, da mi priputali i ja skočim u vodu sa palogu. Pa da bre, pa nije ja bre, želi, pa nije bre ništa bre. Nisam ja umro, samo sam upao u Dunav bre. Gdje se to s mene zajebavate bre, ja. E, i meni bilo čudno što sam sad odjedno mrtav. Ali to je samo zbog toga što ne možda se setiš zbog čega i kako si umro. A kad se to setiš, ma odmah ima da ti bude lakše. Nisam ja mrtav bre. Upao sam u Dunav, ti kažem. Velika i Brando se dogovarali da se pljačka ruski brod. I mi se sa čamac od placova prilepimo za bok broda i ja se prvi popijem na... Nemoj tako da mi zoveš decu, da ti marmo ne popijem mes. Mamicu i ni ovu mutnu koriste moj čamac za masnu rabotu. Ja se sećam. Čeže, pa i ti si mrtav.
čeka brod za duše. Ne daj mi to, Kešo, graniče ti pričuvam. Daj, daj! A bre, nešto me vuče tamo ko neki magneti da me vuče. Ne ide u vodu, nema šta da tražiš tamo. A nešto me opasno privlači. Pa to je tvoje utopljeno telo, eh? A ako vidiš svoje telo ne ulazi u njega, to je prokletstvo, čuje? Što ne urade nešto da zadržiš Srećka? Srećko! Drugo je sad meni. Blaka na blaku. Svaka na svaku. Mrak, mraku, velika, u ratu. Na put šaljem guštere i zmije i sve krvopije. Za stavlja pretvaram guštere u ježere, ježere u kužere, kužere u žabe, žabe u krave, krave u parave, ekstenu vrace, vrace u komarce, za prokletom velikom, da ne krane ni jedna suza iz zelije, svi krpe i skuza. Sam ja izgoreo staru kuću, što bi ja palio. I što kuće su svi moji, i baba, i deda, i pradova. Sjeća se, kad su napravili branu na Dunav, Dunav se potopio. Jedina naša kuća ostala. Znam da je to Starki bilo naročito milo, a i Jerry u Boga. E pa kad me već vučeš za jezik da ti kažem, Starka je bila glupa i stara žena. Sve misla da smo posebni da se izdvajamo od ostalih u selu. Da se nismo tako izdvajali, sad bi nam država napravila novu kuću. Ono dole bi potopili, a ovdje bi nam napravili drugo od čvrstog materijala. A ti! Ako ti je do svinjaca i štala, eno ti napapuni koliko hoćeš. Velika neće da se bavi s tih prljavi svinjski poslovi. Nije velika seljanka iz Tekiju. Ovdje ima čudo da napravi. Ima da se čudiš posle kad vidiš šta će sve ovdje da bude. Stara kuća se vodila na nas, sa Starki na Jerry, a sa Jerry je trebalo da pređe na nas dvojicu. Što ćeš da kažeš? Hoću da kažem, na kog će da se vodi ova nova kuća? Ja je zidan i plaćam majstor i na meni mogu se voditi. Što? Malo vam što vam zidam svakom po jedan sprat, a? Za sebe dva, za svaku po jedan. I za mene jedan! Jedan će da bude sa sobama za izdavanje. A ti? Ako je po pravdi, u tu kuću smo dovoljno uložili i Burazer i ja. Pogotovo da se stavi pod krov, a naročito s ove dve posljednje pljačke od austrijskog broda i od Cucurikovića. Pa ko se nikolo sve to? Ko se znao sve to, a? Zaradiš nama? Ima, ima da je polako. Če da bude? Ču da kažem da si ti imala najviše razloga da zapališ staru kuću. Ja! Da? Pa ti si terao Jerry-a još dok je bio živ da je rušite, a čim on umreo, odme izgorela stara kuća, nije nego! Ja ti, mojko, ti tvoju sugavu! Ja toge za tvojim ocem sam obnavidala! Po dve sveće sam mu svaki dan spalila, ako si mi zapalila! To je od tuge za njim! Pa sveće se pala na groblje, a ne u crkvu. E, ja palim da ja očeo, ne da ćeš ti da mi kažeš mamicu ti štrokavu tvoju! Jer je Jerry Dunav najviše volio više nego mene. Ne znaš hvala da kažeš što ti kuću zidam, kad se oženiš da imaš te ženu da dovedeš i decu da praviš. Je, a hvala kako si pravi svadba? Da neće pokojni Jerry da izađe iz groba, neće! Pogledaj se kakav si, koja bi pa i pošla za tebe. Brat kakav ti je lepotanko da niste priznati, a ti? Pogledaj kakav si, pravi si pa to! Ma dobro bre! Dosta, ajde! Ajde, mani me se više! E gdje dođu mi, molim se, šta je ovo, da li se zakačilo nešto iz mene tu i ja ovdje tu, molim se. Da mi je zrazlo nešto, da nije kurio oko vrem, da to je na duhu to nešto. Znaš ono, kako se kaže, kako je mnogi mali što zrije u glavu da ti pio krv. Krpe! Ja, hvala, neće! Eto? Ima, mama, to.
zapalio facom kuću da mi izgori. Nije on mag da zapalio flašu. Sam ti rekla da bacaš flašu u dušu. Ako svako tako radi, ima da vidiš kako će to da budeš. Ne, ne, moj pogled, koliko voda, bro. Cela tekija da baca, nema se primeti. Pa cela tekija i baca, ako i drugi seli počnu da bacu svoju džubru, ima da vidiš kako će budeš, reka. Ne, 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 i ti mene da učiš da ti ne zavrnem slovinu. Magda ne baci flašu u dušu. Ima da baciš. Uzmi, baci u Dunav! Neću! Baci u reku! Neću! Možeš da ti kažem, baci u reku! Neću! Baci, da ti kažem, baci! Na mene? Na mene? Hraniteljku tvoju i spasiteljku tvoju! Zapamtićeš kad si prvi i poslednji put digao ruku na mene, da Bog da ti se osušila! Ti nisi normalno! Ti zla mnogo zla ženu! Kako smeš da kažeš da je velika zla, jao! Mamicu ti to! Uvat je za ruku, ubit ću te! Ubit ću te, Marica, trebala te spašavam! Trebala sam da te pustim, da te vodala kuple raj! Nisam raj, imaš sreće što je srce veliče ogromno! Ima mesta za sve, pa i za takve ko što si ti! Laka laštura! Ugo jedna! Srdušo, ciganska, grom te ubio! Da ću vam pobijem. Da sam mogla da ga kopim da mi preka. Lako. Če popiješ lametak i ti on. Metak u čelenku pala Duna. Spod pričaš. Ima da je za mene. Jesi sama? Gde su ti pacovi? Opet švercaju naftu, šmerc, komerc. Pa što, šta im fali, nek rade malo, ne sve da čekaju od mene na tacu. Velika, treba mi moj deo. Tvoj deo je moj deo, moj deo je tvoj deo. Mene kod nas tvoje moje, sve je zajedničko. Ne zakicuj me, nego trebaju da platim računi. E ti kockarski dugovi da zebeš malo, znaš? Da smanjiš malo kockanje ako ćeš da budemo zajedno. Ko da meni ne treba, a? Još zidam kuću. Za kog zidam kuću? A za kog je zidaš? Pa za nas. Za tebe i za mene. Ako zideš za mene, nemoj da je zidaš, daj mi moj deo. Jo, Brando. Ti i ja, Brando, ima da me pravi čuda. Ima da se krste ljudi sa dve ruke i sa dve noge. Ma daj mi moj deo, treba da se obezbedim kad sutra odem u penziju. Invalidsku, da ne razmislim. Izmijemo i restoran predložimo. Prodavimo samo da pristaju. Danju ispelješimo sa sena, a noći drkamo. Dupli pazarimo da pravimo. Lava do krova! Od uvek sam želela da ti i ja imamo naš mali porodični biznis. I da nema niko da nam smete. E, uvek si da bude neko da nam smete. Juče je to bio Jerry, sad su njegovi sinovi, sutra njihova deca, snaj i deca i tako da. E, nema li se živati, znaš? Makam se nešto da se krije. Evo, daj mi moj deo podijel. Ne kriješ, samo tako da se oterasimo od prostova. Ha? Ko da se oterasim? Ja da se oterasim? Ja da se oterasim? Pa ja nemam živci za to, razumeš, a ne da se oterasujemo njih. Jer ako mi pukne filmima krv da pada. I nemoj, molim te krv da pada. Molim te, nemoj, tek smo Jerrya sahranili. I ne znam da prijeti. A? Malo im bušne ščanak kad pođu u šverc i toliko za to. Pa ja nisam ubicu, ja ne ubijem. Nije to ubistvo, bre, obična vam je sreća. Ono što se desilo srećku je ne sreća. Ovo je ubistvo. Pusti ti srećku, srećku nije imao sreću. Mi nismo znali da je ruski brod, da se ne kačili jer ruski su mnogo zajebani. Srećku nije imao sreću. Ej! Nema više pljačkanja broda. Tvoji pacovi nek rade na Dunav šta hoće, ja neću da ih diram. Ali posao s gastarbajterima mora se završiti. Mora se pročešlja još par sela. To važi kad tako kažeš, neće ti biti vreći. Ej, daj mi moj deo, daj mi moj deo pa da idem. Slušaj, moram da idem da napišem izveštaj za sreće.
i da dam njegovoj mameti dinar. Eš, znaš, mnogo smo im ostali dužni. Nemo pomoći, pa bar je njima da dam ako nismo njemu. Mnogo je priljavih poslova odradeo za nas. Vidiš. Brando! Samo da ostarimo zajedno. Šta ja treba da radim? Ja, gledaj mene! Ah! Eva si ova velika! Oko! Ohoho! To ne možda je za spori! Al nisam ni ja za bacanje. Sad ću ga obrlatim. Da budeš tu srećko, možda mi zatrebaš. Razumem. Dođi! Kako je ovo čudo? Dođi, brado, ti pokažem kako se obnovi strišu! Neži, ja kretpuno! Probrano kotače samo za tebe! Ko je tebe probirao, mora da mu nije lako. Daj odavno u zemlju! I u zemlju mu nije lako. More, dolazi ovamo, ne volja mi se od tima, što želamo? Bezi! Da vidiš što ima Madutić! Da lakavi Putić! Dođi ovamo! Dođi ovamo! Da vidiš, ovo je sad, sve to nešto depilirano, sprčkano, a kod mene dlaka duga, pa jaka, pa to sve od stvarnosti iz mene izbija. Duži, ovo, noge da mi ljubiš, ajde. Beži bre, pripunio jedna, idem na stvarno u beži. Ajde, stani se. Pusti. Ah!
snagu potroši na ovog manekena i ništa, svila, na mene ništa. Kuce, prebate joj da do kišo branče. Ej, čekaj! Žuto je naša boja. Kako će mi dođe u lokal kad mu boja bode oči? Pa baš svako ima i da dolazi, da vidi šta mu to bode oči. Ajde jediš. Jesi ti podigovao? Mora da je onaj pacov mamicu mu njegovu. Pacov ga nema već 3 dana. Nema ga. A znam da treba da se mališe. I stalno se izvuče. Nema ga ni Džerijev čamac. Džerijev čamac otišao. Pa lepo smo se dogovorili da ne diramo do 40 dana čamac. Eto, mi na mrtvi ne možda misli. A možda otišao po nas? Proveravali smo jutro su motorom. I? Smederevka i Kolubara idu nizvodno prazni po žitu u Rumuniju. A možda otišao da mu natoči iz bure, a? Ma ni staće se s brodovi kad idu prazni. Nisu ni visisali veslom. Dobar dan! Vidi gospodina! Kukuriku na federe! Kako ste? Pojmo je kevo, a? Je li, brato, za gde si se tako picnuo? Idem na svadbu. Od koga? Karapanđa Čerkova je. Jumo mi čujem bezobraznu! Obećali mi je za Bojana. Pogodili smo se da pravimo svadbu na jesen. Jao što sam ljudi bezobrazni. Jao, za malo da me zajebu da je za Pariš. Mamo, i nije neka ta Karapanđina. Što nije neka, što nije neka. Kuću dobro imaju. Na dobro mesto. I plac do placa smo na vodu, možda se proširujemo kako hoćeš. Nije neka. Ti će mi probiruoš tvoje vajke. Malo je sa strane, onako pošilo kao guzice. Če bi da ti nažuljuje, a? Pa je vreće i stestimo samo da je došla kod nas. Šta ti je bre, Brando, šta radiš? Treba mi 5000. Molim? Treba mi 5000. Koje moj kjelo, a? Ne znaš da me strepiš lov. Pa kum sam? Kom? Pa na Karapanđinu crku, rekao sam. A, pa? A od kuma, a od kuma? Kurac! Eto to će da biš od vas! Pa šta smo ti vredi? Zajem za preporod! Velika, daj mi jedan mali zajčić. Osam, veći posud kao mala akontacija. Ma nemam bre. Daj mi. A i da imam, otkud mi? Jel viš da sam kuću stavila pod krov? Sad malamo. Skelu plaćam 50 evra svaki dan. Bojan, sam mala, nemam pare za majstori da uštedimo koliko toliko. Sve mi otišlo na kući, sve. Pa imaš ti onaj sefčić svoj sa strane, malo. Gde pogledaj ovo sefče? Ovde. Ma, nema bre, lepo, stavi, nema. Nema. Gde mi ovaj stov? A, vidoga ja. Ode samac i sa onu vašu Magdu na sredunu. Pa covi Magda. Da? Ti štrecaš toliko? Ništa, onako. Šta li pa to s Magdom? Ne znam, otko znam. Gde donesi mi dvogled, ja? Verika, nemaj me zakicuješ, daj mi jedan zajmčić, molim te. Treba da idem na svadbu da se isprsi, malo. Ti ću se isprsi! Čekaj, pa nema! Da ti nas upetiće, jao! Naravno, nisam za tebe tražila, ti će mi gledaš. Šta vidiš? O, oplela! Daj mi 5000! Nema da gledaš! To zna se kad ćeš, kad to ženiš, stvarno ne može.
Beži se! A kad sudi je pokvaren, iz duše pokogne šta vam uradeo. Odbio je na sredno Duna, da ga niko ne gleda. Ako se malo, ha! Ima da ju smeka. Ona će mi razmomčuje decu. Što nju? Pa koga? Pa pacovi je na teo, nikad to ne bi napravila, znam. Otkud znaš? Lepo znam. Otkud znaš? Lepo znam. Otkud znaš? Pa možda znaš, šta ima tu loše, mislim, šta ima već... Ti kuco, pevač, šareni, sedi tamo i ćuti pesama! Otkud znaš? Znam. Majka mene voli. I ja nju. Ali moj pacov je sad tamo na silu dok mi je ovde. Ja, jesi ti mam ti malo tako na silu i izgledi, ja? Jesi teo prvo da joj ženim. Ko? Magdu da ženiš? Da. Zato što je volim, ali kako ću je sad polovnu mamu? Pa nikak, pa ne volim. Pa ako te stvarno volim, ko što? Pa volim. E pa, mora da ga ubiješ. Zna majka da je teško, brat ti je, rođeni brat i to blizanac, ali ako ti njega ne ubiješ, onda ja moram da ubijem nju, zato što mi se kuriše sa pastola, jer što ti kaže cela posla? Kakva sam ja to maćeha, kad na moral od deca od pokojnog muža ne vodim računa? Nemo, Magda, da si pipnula, ruhi ću ti odsećen do mene. Ajde! Ma misli da to može da me zadrži? Ne znaš, bre, koja je to ljubav? Pištoljču pojedem s metkom, daj pištolj da ga ubijem. Pištolj ne daj, ma ko ćeš da ga ubiješ, sam radim. Šta radiš to? Ko kjec na deca? Nisi ti to štihovi, nego deca. Nemoj deca. Ne, nemoj tebe da patim na telon, mnogo ti mi dobro. Ne mogu da nađem nož. Ček, ja ću ti potražim nož. Ne mora, ne mora. Če završi posao, ću ga bodem i jednu će padnu Dunav. Ma čekaj bre, bolje nož da uzmeš. Nemam kad, skroz će mi je razdrta. Nož da potražim. Jeli, a pacovi je bava, je bava. Daj da vidi malo, daj da vidi, daj, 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 daj malo, daj malo. Daj ti vreme od tebe tamo nešto pričaju, pa pričaju ona da bi žaća malika. Ona što mi paše, onako pa sada, pa staje. Ne je bava? Kako si preguzeno, inspektor? Pa viš da ti nameštam posao, viš da ih nagovaram da se poubijaju sami, to ti treba da radiš. Reku ti da ne reću. Ako ne voliš, ti me dođeš. Nisam ja ubica, ja ne ubijam. Nikad nisi pucao. Pa pucao sam, u vazduh, u svadbu. Čim se uvatiš da pištolj, to je krisi. Ajmo, ajmo u kolce, ajmo na svadbu malo da se uvatim u kolce. Ajde, molim te, ajde, treba mi... Če, idemo, ću ti da mi pare. Ajde, daj, si mi das. Al' prvo da završim ovo što smo započeli. Šta smo započeli, ništa nisam započeo, došao sam samo po zajmčic. Ti si rekao da je pacov s Magdu na Dunav. Pa, ali ti si rekao šta rada. Ali ti si mi dao šlagvom. E, vidiš da smo u sve upleteni kopile i kopile. E, daj mi 5000 dinara. Ću ti da, ću ti da. Ali da kažeš da me voliš. Volim te, ali daj mi 5000 dinara. I da kažeš da ćemo uvek da živimo. O, ćemo, daj mi 5000. Šta lažeš, moj kuće? Čekaj, nemoj, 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 nemoj kolepte, molim, sve ću to raditi kako kažeš, nemoj, nemoj, molim te, nemoj. Ima da ga ubiješ kad se vrati. On, po što ga ti ne ubiješ? Po što ga ti ne ubiješ, ti imaš pištolj. Ja? Da. Pa kako ću ja? Pa to su mi djeca, ne? Moraš ti. Oću, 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 samo nemoj da pucaš. A posle idemo na svadbu. Se najjebeni karapandlana, mile majke! Kako ti idemo, pa tek samo što si muža saranila, pa nemoj. Tako, što ti prigledaš da će kaže selo mi tako svašta pričaju za mene i da sam veštica. I da preprodajem decu i drogu da se bavim i da sam ubila sve devojke od pacova. Ono, stvarno, sve sam naprasno umra, a bi mi zlanila. Što ti prigledaš šta će kaže selo, nego im ga nas svima. Yeah!
Vojčo, brate moj! Čovni! Ti budala, ti ubio bratu svoju! Ovo mnogo lepo. Tako sad mirno i čisto. Vojčo, varda nisam. Vojčo, ne tebe! Nisam te, Vojčo, Vojčo! Vojčo! Bilo sam to slatka i dobra, mili mu. Pa vidiš šta si učinila, ti ubica! Od tam tebe sam uplašen zbog mazda, ljubomorna! Ne mogu da ostavljaš, molim te, ne mogu da me ostavljaš, molim te! Pusti me, ti ubica! Ma nisam ja ubica! On je ubica! Uvatimo u kolce da se izigramo. Op, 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 aj, aj, posli se. Velika, aj. Mogla da gurne Starku u bunar. Mogla da ubije Džerija s jastup da uguši, a ti ne možeš jednog pacova da liberišeš. Starku u bunar? Džerija s jastup? Pa misle sam da je prirodno. Pa nemoj se praviš blese, bre. Pa bilo je prirodno, ugušio se. Pa jeste si da nisam s jastup. Jeste sad, ti si ubica. Tebe da ubijem pa da budem serijski ubica. Pa ko zna, sutra možda i mene ubiješ, koga zna. Ne, nego ću sad odmah, a ne sutra ti pada na pamet da me kapsiš. Taj film velika neće. Čekaj, nemoj, ej, daj da razmislimo, dan, dva, molim te, ko boga ti sad, evo, ko je odmah, odmah, molim te, molim te, molim te. Dobre, dan, dva, tri. Možeš da te trpim da se učinu predišati. Možda, daj, ljubim te, molim, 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 Brando, ajmo le. Ne, izađi bre, Brando. Brando. Čekao me celog života, ali me nije dočekao. Evo me, Brando,
Evo me, ljubavi. Ja, Brando, za kog sam hotel dizala? Joj, mamicu ti tvoju! Ima da te sretnem, da te priupitam, da... Gde si pošao, Brando? Gde si pošao? Ajde, daj mi to kišobranče da uvatim brod za mrtve, da mi ne pobegne ponovno. Evo ti, ne treba mi više. Dočekala sam zlotvorku. Ja sam pijavica, krvožderska! Ja. Sad ću te pretvoriti na vampira! Starka! Dolazi! Dolazi! Loša ljudi, loša zemlja, loša voda, sve u kurac krasi loši.